Volkswagen Bubu, plavu. Juče mi čovjek dotero, znaš kako je kupon bona, a? Je li to govoreno? Je li to govoreno? Moj da vičeš. Vidimo se. Ćao. Da. Ma kažem vam, zaobiđite vi taj auto, tu multiplu i zaobiđite i njegov plac. Ma, džubre, ne valja ništa. I šta kažete, sva Sofitova roba je džubre, ali tako? Pa, sva. E pa, Mikice, hvala ti što si mi otkrio kome sabotira. A sada, pošto sam ti obećao. Ma da dobiješ ovu Volkswagen Bubu plavu. Slušaj, ako te još jednom uhvatim da me sabotiraš, imam da te spakujem unutra.